Gledate Insajder intervju. Dobro večer, ja sam Jugoslav Ćosić. Nekoliko dana nakon najveće energetske havarije u Srbiji u posljednjoj deceniji, koja je bez električne energije ostavila 30.000 domaćinstava, elektroenergetski sistem Srbije se stabilizuje, ali uz nove havarije. Zašto se ovo dogodilo? Da li je kriv ugalj ili su krivi ljudi? Ako je za kvalitet uglja odgovoran menadžment EPS-a, ko je odgovoran za kvalitet ljudi i menadžment EPS-a? Šta je i da li je država Srbija bilo šta obećala kompaniji Rio Tinto? Ko gasifikuje Srbiju? Zbog čega se najveći poslovi gasifikacije dodeljuju u zatvorenom pregovaračkom postupku već godinama bez objavljivanja javnih poziva, uglavnom kompanijama koje su privatni donatori države? O ovim, ali i drugim zanimljivim temama večeras u Insajder intervju govori potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Dobro večer, hvala na tome što delite vaše vreme sa gledalcima Insajder kanala. Hvala vama što ste me pozvali. I za nas je, gospođa Mihajlović, zaista, ako tako mogu da kažem, jedna nezapamćena havarija u poslednjoj dekadi. Sada, ja sam siguran da građane u ovom trenutku, ali i kompanije, mnogo više zanima od toga ko je odgovoran, ko je više ili ko manje odgovoran, kakva je situacija u ovom trenutku. Da li u ovom trenutku svi građani Srbije i sve kompanije u Srbiji imaju električnu energiju, imajući u vidu i ove posljednje dve nove havarije u posljednjih nekoliko dana? Potpuno ste u pravu. Najvažnije jeste da električne energije ima. Ima je za sva domaćinstva, ima je za kompletnu srpsku privredu. U onoj noći između 11. i 12. 12. na 13. i praktično decembar mi jesmo imali problem sa snabdevanjem domaćinstava na teritoriji Srbije, ali moram da priznam da u nekoliko dana su se i te stvari rešile. Znači, svi imaju električnu energiju, svi imaju gas, svi imaju toplotnu energiju i verujem da u narednom periodu neće biti problema te vrste da neko neće imati električnu energiju ili neki drugi energent. Nije tajna da već dugo postoje nesuglasice na relaciji Ministarstvo i elektroprivreda Srbije. Probat ćemo večeras da sagledamo tu temu iz svih mogućih uglova, pa iz ugla EPS-a, da to tako kažem. Ali ono što sam teo da vas pitam, to je dobra prilika da nam u najkraće kažete šta se zapravo tehnički dogodilo, kako se desilo da od 6 blokova u Tentu 5 ispadne i da 30.000 ljudi ostane bez struje. Šta je fizički razlog, je li, što se to desilo? Pa prvo, ja uopšte mislim da to što nam se desilo 11. i 12. decembra, to su posljedice ili rezultat činjenja i nečinjenja prethodnih godina. Prosto neke stvari nisu dobro bile spremljene u samoj Elektroprivredi Srbije. Dakle, kopovi nisu bili spremljeni za zimu. I ono što je Elektroprivreda Srbije morala da uradi tih prethodnih meseci, očito da nije uradila, jer to jeste rezultat, dakle, svega što nam se dešavalo. Sa jedne strane jeste sneg, tu pričamo o distributivnoj mreži. Ali to što su blokovi ispali sa mreže, problem je, dakle, onoga što ljudi često u žargonu govore blato, ali očito pomešenog uglja sa zemljom, koje je dovelo zbog kiše do svih problema, koje je dovelo i stajanje praktično blokovi, to najvećih blokova u termoelektrani u Obrenovcu, zbog čega između ostalog ljudi u Obrenovcu nisu imali jedno vreme ni grejanje. Dakle, to jeste definitivno posljedica nekih prethodnih meseci. To je razlog, dakle, zašto smo mi sada, kako da kažem, dan i noć smo zajedno sa svim preduzećima, ne samo iz elektroenergetike, nego dakle iz drugih oblasti u energetici, zato što problem u jednom sektoru praktično odmah proizvodi problem u nekim drugim sektorima. Kako je moguće da se to u tehnološkom procesu desi? Koliko je meni poznato, EPS je svojevremeno nabavio tehnologiju za proveru kvaliteta uglja, za homogenizaciju. To je tehnologija koja je koštala jako, jako puno. Ona nije u funkciji jednostavno, jel? Koliko sam ja informisana, ona je počela da se koristi 2020. godine, ali zbog nedostatka kvalitetnog uglja, jer oni moraju da mešaju jednu i drugu vrstu uglja. Suštinski, to ne funkcioniše na pravi način i samim tim te varijacije u kvalitetu uglja koje su jako problematične za termoelektrane i dalje postoje. Ali kad vi kažete kako je to moglo da se desi, to je ozbiljno pitanje bilo i za sve nas. Zato što mi smo u aprilu mesecu ove godine, dakle 2021. Ministarstvo je formiralo radnu grupu za sigurnost snabdevanja građana i privrede Srbije. Svi predstavnici, dakle od Srbija Gasa, Toplana, EPS-a, EDS-a, EMS-a, dakle svi učesnici i partneri koji postoje u ovoj zemlji vezani su za energetski biznis, bilan su članovi te grupe. Nijednog jedinog trenutka Elektroprivreda Srbije nije rekla imamo problem, nešto nije u redu, biće problem u zimi koja dolazi. Na svako pitanje, dakle pismeno i usmeno, predstavnici Elektroprivrede Srbije su govorili ne samo da je sve spremno, nego imamo još više uglja na deponijama nego što očekujem, nego što nam je u stvari potrebno. I vi ste to govorili, ako mogu da vas prekidam. Apsolutno, kad vi dobijete, pazite, vi dobijete preduzeće, svako mora da radi svoj posao. Mi smo bili u obilasku sa predsjednikom Srbije TENT-a B1, to je revitalizovani blok B1, gde smo dobili zvanično status i stanje i pripremu za zimu direktora Elektroprivrede Srbije, gde nam je rečeno, dakle, predsjednik Ministarstvo rudarstva i energetike da je apsolutno sve spremno za zimu i onda se dešava ovo što se desilo. Mislim da su osnovni pre svega uzroci upravo problemi oko otkupavanja uglja, upravo problemi oko odvodnjavanja, upravo problemi oko smanjenja praktično proizvodnje otkrivke. Dakle, sve ono što je suštinski zaista posao Elektroprivrede Srbije. Da vas vratim na vašu izjavu, znači 18.11.2011. Dakle, pre nešto više od mjesec dana Srbije u ovu zimu ulazi energetski stabilna jer smo obezbedili dovoljno električne energije, mazuta, nafte, naftnih derivata itd. To je bio i zaključak radne grupe. Kako ste vi onda, pošto sam već pomenuo da postoje nesuglasice na relaciji Ministarstvo EPS, bili tako sigurni, uzimali te informacije zdravo za gotovo? Ministarstvo sigurno ima druge instrumente, je li, da proveri? Ne, čekajte, pa zamislite sad ovako. Da li stvari stoje kako treba? Pa vidite, vi dobijete zvanične informacije, vi dobijete zvanična dokumenta. Vi imate radnu grupu gde sede svi ljudi i predstavnici nekih drugih ministarstava gde vam jasno, pismeno, usmeno, sve se to snima. Dakle, nije to sad nešto, znate, vi i ja razgovaramo pa ćaskam uz kafu pa vam neko kaže sprema. Ne, nego postoje dokumentacija, odgovorni ljudi, dakle, direktori proizvodnja, direktori raznoraznih sada funkcije je tu bilo iz Elektroprivrede Srbije koji su, dakle, citiram, rekli ne samo da je spremno, nego mi uglje imamo na deponiji više nego što nam treba. Pa da li uopšte iko, kako se to onda dalje provjeri? Što bismo provjeravali ukoliko... Jer ima i ministarstvo inspekcije koje mogu da odu na teren i da to prosto provjeri, jel? Naravno, ali zašto bismo to provjeravali? Koliko znam, imate inspekcije, jel? Ali to provjeravali ukoliko imate nekoliko puta od najodgovornijih ljudi u ovoj zemlji. Zbog toga što se dogodi ovako hrava. Pa da vam kažem nešto, to ne. To samo govori jednu drugu stvar. To govori da Elektroprivredu Srbije prvo je obmanula građane Srbije. Dakle, nije to samo pitanje da li ste obmanuli ministra predsjednika Srbije, vi ste obmanuli građane Srbije. Elektroprivreda Srbije je deo energetskog bilansa, ona je deo energetske bezbednosti zemlje. To su jako funkcije, to su jako odgovorne stvari. Vi ne smete da govorite nešto što nije tačno, odnosno mi mislimo da tako nije smelo da se desi, ali se nažalost... Da, dakle, krivi su ljudi, menadžment. Pa mislim da je određena neodgovornih svakako ljudi koji nisu uradili ono što je njihov posao. U ovoj zemlji svako mora da radi svoj posao. Ministarstvo ne otkopava ugalj. Ministarstvo je uskočilo onog trenutka, dakle kad se desilo, mi smo sastavili sve ta noć i sve to što mi radimo svaki dan, da bi Elektroprivreda imala i dovoljne količine, da bismo sve vreme sada proveravali, dakle sa inženjerima i sa svima šta se radi i kako se radi. To sad radimo mi, jer moj posao jeste da obezbedim da ta energetska bezbednost u ovoj zemlji postoje. Ali isto tako, nakon toga neke stvari moraju da se svedu. Mi moramo da znamo šta se tačno desilo. Postoje druge institucije koje će to istražiti i moramo da znamo koliko nas to sve košta. I treća stvar na kojoj mi radimo, mi sada praktično se spremamo za zimu sljedeće godine. Tehnologije otkopavanja uglja moraju da se menjaju. Proizvodnja otkrivke mora da raste. Da, samo nije gotova ni ovo zima. Ko zna, evo, sad su ispala dva bloka, B1 i B2. To je opet to što se desilo sa blokom B1 i B2. Nema veze sad sa ovim što smo pričali oko kvaliteta uglja. Očito da se desila havarija na tom mlinu, na B2. Bio je požar, je li? Što također, na B2 je bio mlin, a na B1 je bio požar. B2 je već u funkciji, već je na mreži sa 400 megavata. Taj mlin je došao iz reparacije. Također, neko mora da kaže ako je bio na reparaciji, kako je to moglo da se desi, šta se desilo. Znači, postoje stvari koje moraju da se istraže, ali Ministarstvo rudarstva i energetike nije to koje će da to istraži, nego oni kojima je to posao. Dobro. Evo, da vam kažem da smo dobili jednu reakciju iz nadzornog odbora EPS-a. Pretpostavljam da su vaše kolege iz EPS-a vidjeli da ćete biti gost u ovoj emisiji. Prosto dobili smo nekoliko pitanja, ja neću da propustim da vam postavim. Jedno pitanje jeste sljedeće. Da EPS i EMS godinu i po dana čekaju na dozvolu za kop na polju E, gde se nalazi bolji ugalj od ovog koji je očigledno zaustavio proizvodnju električne energije u termoblokovima. Eto sad. Tačno da ne dajete godinu i po dana, to je vrlo jednostavno. Ne, apsolutno netačno. Evo ovako, što se tiče polja E, Elektroprivreda Srbije, i to mogu da potvrde ljudi od prvog čoveka pa nadalje, već duže vreme obavlja praktično radove na polju E. I te radove su obavljali i pre nego što sam ja postala ministarka rudarstva i energetike, oni su obavljali određene pripremne radove kao i eksploataciju na polju. Gdje su kopali ugalj, vrlo jednostavno. Eksploataciju, tako je. Kopali su ugalj. Ono što smo mi zatražili od prvog trenutka kada je ovo ministarstvo formirano. Dakle, ja sam jednu stvar naučila i ja mislim da tako u ovoj zemlji mora da se radi. Postoje pravila, postoje zakoni, postoje dozvole i postoje projekti. I ta tehnološka disciplina je najvažnija u velikim sistemima. Dakle, mi smo odmah insistirali da Elektroprivreda Srbije završi projektno-tehničku dokumentaciju. Oni su tu dokumentaciju dostavljali nebrojeno puta, svaki put im je vraćena, zato što je pismeno objašnjavano šta sve ne valja. Zvali smo njihove ljude, popravljali, pomagali, šta god. Sve smo na kraju završili i mislim da je prošle nedelje ili pretprošle zvanično dato odobrenje za polje E. Ali ne treba zaboraviti, to mislim da nadzorni odbor treba da zna, eksploatacija na polju E je već postojala unazad. Ako ja sad to gledam kao građanin, ja mogu samo da zaključim da EPS i vaše ministarstvo, gde ste vi ministarka, godinu i po dana nisu u stanju da reše dokumentaciju i papirologiju u vezi sa poljem E. Da, ja vama kažem, Ministarstvo rudarstva i energetike ne pravi projektno-tehničku dokumentaciju, Ministarstvo rudarstva i energetike proverava i ono što ne valja, pa čak radimo i to da pomažemo i da kažemo, znate, ovo vam nije dobro, izmenite na ovaj način, uradite to u skladu sa zakonom, u skladu sa podzakonskim aktima. Dakle, nebrojeno puta smo obučavali ljude iz EPS-a. Što bi to interesovalo građane, gospođo Mihajlović? Pa vi ste me pitali. Sad se stavljam iz ugla građana. Što bi to zanimalo građane? Zašto nešto ne funkcioniše? Njih zanima da nešto funkcioniše. Da se kopa dobar kvalitetan ugalj i da imaju struju. Da, ali da vam kažem nešto, za građane i za ovu državu je jako važno da se sve radi u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom. Ja sam vodila Ministarstvo građevinarstva. Ja znam šta znači projektno-tehnička dokumentacija. Ne možete da radite stvari ako nemate dozvole i nikada neću dozvoliti i nisam dozvoljavala da se nešto radi bez dokumentacije. I to je razlog zašto smo insistirali. Napraviti dokumentaciju, konačno su završili i imaju i zvanično rešenje da sada mogu normalno da rade na polju E. U redu. Dakle, gledajući iz vašeg ugla, menadžment odgovara po zakonu za funkcionisanje, krivi su ljudi za loš kvalitet uglja. Ko je odgovoran za loš kvalitet ljudi? Dakle, ko odgovara za menadžment EPS-a i za ljude koji su tamo postavljeni kao direktori? 4 od njih je smenjeno. Ostaje da se vidi kakva će biti sudbina gospodina Grčića, direktora VD-a zapravo EPS-a. Dobro, ali postavljanje ljudi nije nešto što postoji od juče ili od danas. I onda bismo i vi i ja rekli da nemamo baš dobru memoriju. Dakle, ta priča o negativnim selekcijama postojala je i za vreme demokrata, i za vreme, samo da ja završim, i za vreme socijalista i postoji u određenim delovima i oblastima i za vreme naše Srpske napredne stranke. Ali ja također mislim da mi imamo dovoljno snage da se s tim izborimo. Dakle, negativna selekcija jeste problem, dešava se i ima je, kao što također mislim da imamo generalno problem da te stručne ljude koji negde postoje, a nemamo milion stručnjaka. Dakle, nismo mi zemlja sa milion stručnjaka, da te negde ljude privolimo da dođu i da počnu da rade tako ozbiljne poslove. Zato što kad to ne uradimo, onda imamo neke druge, mnogo manje kvalitetne koje se pojavljuju na određenim funkcijama. Ja sam dugo novinar, vi to znate. Ja se s vama slažem da je od uvek bilo partijskog kadriranja. Sad direktno pitam vas, jer ste vi ministarka i vi ste u partiji koja vodi ovu zemlju. Da li je ova havarija i loš izbor ljudi posljedica partijskog kadriranja i partijske države? Ne mogu to tako da kažem. Ja mislim da je ovo posljedica, jer mi ne pričamo, mi ovdje ne pričamo samo o jednom čoveku koji vodi Elektroprivredu Srbije. Ja govorim o jednoj grupi ljudi koji su očito bili previše opušteni, nisu se stručno ili nestručno kako god bavili onim što im je zaista posao. Ja ne mislim da su ti ljudi svi partijski, da se nalaze u političkoj partiji, pa zbog toga se ovo desilo. Nema toga, po meni, u onome što se zove zakon, što se zove funkcionisanje sistema, nego ima da li ste uradili svoj posao ili niste uradili. Ako niste uradili, vi morate snositi odgovornost za to. Ako ste ga uradili dobro, onda imate šansu da nastavite dalje. Da vas podsjetim da je Milorad Grčić 4 godine u statusu vršioca dužnosti, dakle, nelegalno i nelegitimno, da neki kažu nije zadovoljavao uslove da bude VD, nije u trenutku kad je izabran, a onog trenutka kad je izabran, raspisan je konkurs za generalnog direktora EPS-a koji 4 godine nije završen. Zašto, gospođo Mihajlović, nije završen izabran direktor EPS-a i postavljen čovjek koji ne bi bio VD. Taj stručnjak o kome vi govorite. Ja se nadam da ćemo mi za sva preduzeća imati završene konkurse, ćemo imati imenovanje i to više stvarno ne može tako. Ali isto tako, kad kažemo formalno, da, on formalno nije direktor EPS-a, ali faktički u odnosu na svaki zakon u ove zemlji, od krivičnog pa u svakom drugom zakonu, on je faktički direktor Elektroprivrede Srbije, dakle i obavlja tu dužnost i funkciju direktora Elektroprivrede Srbije ako idemo na taj pravni deo. Ali mislim da zaista ne samo za EPS, nego i za sva druga preduzeća mora taj posao se završiti. Ako ne možete složiti da državu vode partijski kadrovi, jel možete složiti da državu vode vede kadrovi? Pošto ja na svom stolu, gledajući Službeni glasnik, svakog dana vidim desetine i desetine novo izabranih protivzakonito i nelegitimno vršilaca dužnosti koji po prirodi stvari strepe da li će sutra biti smenjeni i tu je također prostor za partijsko kadriranje. Slažem se sa vama, ima puno VD imenovanja. Moram također da vam kažem, recimo da sam ja u ministarstvu i prethodnom i ovom, na primjer, raspisivala javne konkurse za svoje pomoćnike, očekujući da će ljudi da se javljaju na ta mesta. Ako vam kažem da na mesto, recimo, pomoćnika, evo sad u rudarstvu i energetici, da ne vraćam se dalje, dakle, gotovo niko neće da se javi na te funkcije, zato što su te plate očito niske i onda ljudi izbegavaju uopšte da se u državnoj upravi javljaju na javne konkurse. To je zaista realnost i mi također u nekom vremenu treba da razmišljamo kako ćemo to rešavati. Jer naši ljudi, onog trenutka kad su obučeni, uglavnom odlaze u neke druge kompanije gde praktično plata nekog srednjeg u stranoj kompaniji vam je plata, na primjer, pomoćnika ministra. Da, ono što ja vidim jeste da se štedi, da kažem tako, na platama, se gube stotine miliona evra na greškama koje proizvode ti kadrovi sa niskim platama. Evo za kraj ovog bloka, ja od vas bih voleo da čujem koliko tačno, a sada već znamo da se radi o stotinama miliona evra, da si košta ovaj interventni uvoz struje koji je posljedica grešaka u proizvodnji. Da podsjetim i vas i naše gledaoce, Srbija u regularnim okolnostima proizvodi dovoljno struje za sebe, ima čak nešto malo i za izvoz. Sada smo bili prinuđeni da uvozimo struju, pa je moje pitanje koliko stotina miliona nas je koštala ova greška. Ja ovog trenutka ne mogu da kažem tačno, zato što mi uvoz struje činimo zaista gotovo svaki dan. I ta količina uvezene električne energije zavisi od nekoliko stvari. Da li je bolja hidrologija pa manje uvozimo, da li imamo problem na tentu nekom pa više uvozimo. Kako da vam kažem, kad se završi ovo i tekako će se staviti na papir, ali izverovatno to već naravno postoji. Ali je činjenica da to jesu stotine miliona evra. I činjenica, ono što ja stalno govorim, da je to novac koji smo mi skupljali da bismo pravili neki kapitalni projekat i objekat, a u ovoj situaciji smo sada morali da damo na uvoz električne energije. Sa druge strane, to što vi kažete da mi možemo da proizvedemo dovoljne količine električne energije, to je potpuno tačno. Mi smo sa revitalizacijom B1 da do ovoga nije došlo mogli da izvozimo struju. Struja je danas negde oko 200 evra po megavat času. Pre 4 dana je bila 420 evra po megavat času na evropskom tržištu. Dakle, mi smo zaista mogli da ostvarimo mnogo veći prihod. Dakle, nije to samo novac koji smo mi platili i dali za uvoz, nego to je ta izgubljena dobit koju Elektroprivreda Srbije sigurno mogla da ima. Zato što tent struje proizvodi, ako su moji podaci korektni, po ceni između 4 i 5 eurocenti ili tako nešto. Sada je plaćamo 45 eurocenti, znači 10 puta više. I kad bi pričali o ceni koštanja uopšte u tentu, to je mnogo više od one cene koštanja, zato što tu morate da ubrojite i troškove života i tako dalje. Dobro, ako ja mogu da pojednostavim, da li je informacija koju ja imam, a dobio sam je iz relevantnih izvora, nije iz Vlade inače, da smo za poslednjih mesec dana i nešto potrošili više od 400 miliona evra na uvoz struje, a razlog tog uvoza interventnog je havarija u tentu. Sigurno jesu stotine miliona, ali ja ne mogu da potvrdim da li je 400, zato što mi, pored naravno električne energije, uzimo i mazut. Dakle, naše termoelektrane rade i na određene količine mazuta, koji će praktično trajati gotovo do kraja zimske sezone, ali mislim da to neće biti nepoznanica za javnost. Dakle, suština je po meni u tome da je to novac koji smo mi mogli da iskoristimo da bi napravili hidroelektrane koje nemamo još uvek. Da. Hajde da u okviru ove teme pomenemo i jednu temu koja je meni ekstremno zanimljiva i jako me brine kao građanina. To je tema nuklearnih elektrana. Dakle, iz kruga menadžmenta EPS-a koji je imao problem da odvoji ugalj sa glinom od čistog uglja, stigo je predlog predsjedniku Srbije direktno na sto, da tako metaforično kažem, da predsjednik razmisli i o takozvanim modularnim nuklearnim elektranama. Ja sad moram da kažem da mene to plaši. Ja verujem i brojne građane, kad taj predlog stigne od menadžmenta koji stoji, koji je suodgovoran za ovakvu jednu Da vam kažem nešto. Ja ne bih to gledala, ali bih gledala jednu drugu stvar o čemu mi zaista razmišljamo. Trenutno se između ostalog radi strategija razvoja energetike do 2050. godine, kao i nacionalni plan za energetiku i klimu. To je ova za koju EPS kaže da nije gotova, jel? Pa ne može ni da bude gotova, jer je plan da bude gotova tek u januaru. Ali i radimo je svi zajedno, radi je i EPS zajedno sa nama. Ali je činjenica sledeća. Srbija mora da vodi računa i ne sme da beži ni od jednog energetskog izvora. Mi sada dobijamo najviše električne energije iz termoelektrana, kao što ste rekli, iz hidroelektrana. I nešto malo dobijemo iz obnovljivih izvora energije. Dakle, treba nam više obnovljivih izvora, treba nam više hidroelektrana, ali mi moramo u decenijama ispred nas da smanjujemo proizvodnju iz termoelektrana, jer to nije pitanje samo karbon taksi, ako neko misli o karbon taksama. To je pitanje generalno količine kvaliteta uglja koje ćemo mi koristiti i zaštite životne sredine. Dakle, mogućnost da se razmišlja, ali da se stavlja na sto i da se naprave velike rasprave oko toga jeste pitanje modularnih nuklearnih elektrana, koje se prave u fabrikama, koje se transportuju putem, koje idu železnicom, koje mogu da snabdevaju određene delove zemlje. Da li ćemo to stavljati ili ne, to je sada pitanje svih rasprava. Ajde da ovako, da ne potrebno ne uterujemo strah. Ja se samo slažem. Da ne uterujemo nepotrebnu strah u kosti građanima. Meni je poznato da postoje bezbedne modularne nuklearne elektrane. Poslednju su napravili Bill Gates i Warren Buffett, ako se ja ne varam. One postoje. Pitanje nije više, za mene je više pitanje ko će voditi računa o tim. Jer to je suština, razumeli ste. Razumela sam to pitanje. To je vaš sektor, jel? Najstručniji to moraju raditi. Prvo, koliko mi imamo kadrova u našoj zemlji, koliko oni dugo moraju da se obučavaju. Pored toga, vi imate jako napredne tehnologije, dakle i britanske, i američke, i ruske, dakle koje rade modularne nuklearne elektrane. To je tek, kako da kažem, to je tek negde na početku razmišljanja šta ćemo raditi, da li ćemo biti u stanju da sa ovim što imamo, bez toga obezbedimo energetsku bezbednost, ne sada, nego 2040. godine ili 50. U redu. Projekat Rio Tinto neće biti povučen. To su reči predsjednika Srbije, Aleksandra Vučića. Jel možete da nam konkretno objasnite šta to zapravo znači u ovom trenutku? Ja sam slušala predsjednika, ja sam to razumela upravo onako. Dakle, predsjednik je bio, razgovarao je sa građanima i prosto je oslušnuo šta građani misle o tome. I prosto smo stali i zaustavili se. Ako govorimo o Rio Tintu, sklonjene i izmene prostornog plana u Lozničkoj opštini. I tu stvari stoje. Ono što sada po meni ipak treba da se uradi, bez obzira da li ikada odlučili da to radimo ili ne, mi treba da imamo završene studije o procjeni uticaja na životnu sredinu, bilo da je u pitanju podzemna eksploatacija, bilo da je u pitanju prerada, bilo da je u pitanju otpad, zato što prosto treba da imamo argumente šta jeste istina i šta je stvarno eksploatacija litijuma po nekim drugim i novim tehnologijama. I to je ono što mislim da treba da se uradi. Mislim također da možda treba dovesti najbolje svetske stručnjake, da oni treba da nam praktično objasne te studije, a onda posle toga ako građani dalje kažu nećemo to raditi. Dobro, ali ja sam potpuno siguran da mnogo elemenata u ovoj priči nije građanima adekvatno objašnjeno, a vlada je preduzela ozbiljne korake da podrži ovaj projekat, ali doćemo dotle. Ono što konkretno hoću da vas pitam, jer tu postoji jedna dilema u javnosti, šta je dokumentima koje je potpisala država Srbija obećala i garantovala Rio Tintu? Isključivo istraživanje ili pravo na istraživanje uz bilo kako pravo na eksploataciju rude? Nema nikakvog prava na eksploataciju. Često se sada čuje da država stavi sva dokumenta na uvid. Može država da stavi sva dokumenta na uvid? Ako je sve toliko sporno. Izvinite, sva su javna. Ja ne mogu da stavim nešto što ne postoji. Dakle, nema ugovora. Kako nisu? Pa vi imate rešenja o istraživanjima sva od 2004. do današnjeg dana koje Rio Tinto ima. Imate elaborat 2020. godine je usvojen elaborat o rezervama kojima je potvrđeno, dakle u svetskim razmerama, sa koliko praktično litijuma Srbija raspolaže. To su zvanične dokumente, nalaze se na sajtu ministarstva. Svako kogod je pitao dobio je ta dokumenta. Još jedan dokument koji postoji, to je memorandum iz 2017. godine koji je potpuno, koji nema ni jednu obavezujuću stvar. Kažete nam da su sva objavljena, je li? Da, apsolutno su sva objavljena. Ja ne mogu da objavim ugovor koji ne postoji. Nema ugovora između Rio Tinta i vlade Republike Srbije. Sad, jel možete nam objasniti zašto premijerka govori o tome da Rio Tinto će, pošto je uložio 150 plus miliona istraživanja, verovatno tražiti odštetu? Meni nije jasno zašto neko ko je uložio i napravio poslovni rizik. Mogli su i da ne nađu litijum. Apsolutno. Pa mnogima se to dešavalo da su radili istraživanja. Farmaceutske kompanije ulažu milijarde, a ne stotine, pa od 50 istraživanja jedno upali. Zar to nije njihov poslovni rizik? Zbog čega premijerka sada plaši građane sa time da će Rio Tinto tražiti odštetu? Apsolutno ste u pravu. Dakle, to je poslovni rizik kompanije Rio Tinto. Ne samo istraživanje i novac koji su uložili u istraživanja, nego i, ne znam, kupovina kuća, imanja i tako dalje. To je njihov novac i njihovo opredeljenje. Ono što ja mogu da vam kažem na svako vaše pitanje, nema ugovora. Jedino što može da proizvede bilo kakav odnos... Ali je postojala namjera vlade, gospođe Mihajlović, da izgura ovaj projekat, to je potpuno jasno. Pa, mislim... Šta može da izgura jedan projekat? Samo ugovor između dve ugovorne strane. Ali ni vi niste imali studiju o zaštiti životne sredine. I sad ste sami rekli treba dovedemo najveće stručnjake. Ja to sve vreme govorim, izvinite, molim vas. Ja sve vreme, od trenutka kad sam imenovana, sačekajte da kažem, od trenutka kad sam imenovana za ministarku rudarstva i energetike, ja sve vreme govorim, ova zemlja neće doneti ni jednu jedinu odluku ukoliko ne budu postojale sve studije o procjeni uticaja na zaštitu životne sredine. I to sve vreme govorim i govorim i danas. Ali ste napravili radnu grupu za implementiranje tog projekta Jadar, 28 ljudi iz vlade, Svjetska banka, Rio Tinto, svi su unutra. Hoćete da vam kažem zašto? Zato što ja mislim da toliko ljudi se time bavi, da je normalno da svi akteri koji su zainteresovani za određeni projekat budu tu na jednom mestu, da vidim šta rade. Prošle godine ste osnovali, ne pre 10 godina. Postojala je i u prethodnom ministarstvu. Prošle godine ste osnovali ovu radnu grupu s 28 ljudi. Zove se radna grupa za implementaciju projekta Jadar. Postojala je radna grupa da budu svi akteri na jednom mestu. Ja ne vidim šta je tu problem. Je li to ugovor? Da li je ispred vas ugovor? Ne, ja samo govorim o tome da je vlada imala namjeru da izgura ovaj projekat. Čekajte, ja i dalje mislim, hoćete da vam kažem nešto? Ja i dalje smatram da je vreme da razmislimo zaista kad budu gotove studije da li mi hoćemo da simo uopšte litijum, jednog od najkritičnijih mineralnih sirovina na svetu, za kojim će inače tražnje da poraste 30-40 puta do 2030. 90 puta do 2050. Da li mi mislimo da nam to ne treba? Ja mislim da ukoliko je zaštićena životna sredina i ukoliko je sve u standardima EU, nema ni jednog razloga da o tome ne razmišljamo kao potencijalu i kao mogućnosti. Možda neka druga kompanija. Zašto Rio Tinto? Ima užasnu reputaciju, znate i sami. Ja bih sačekala studije. Dakle, ja znam da mi nećemo kao državu raditi ništa što je protiv interesa Srbije. Mi nemamo pravo da uradimo ništa protiv zakonito. Naši zakoni su svi usklađeni sa zakonima životne sredine Evropske unije. Svaki naš zakon iz energetike je isti kao ona u Evropskoj uniji i životne sredine. Ako vlada nije imala namjeru da implementira projekat, zbog čega su ljudi iz Rio Save dobili pravo da sami, vrlo neobično, rade dokumentaciju za prilaznu putnu infrastrukturu, mestu gde bi trebalo da... I to je također na njihov rizik. Nisu jedini, odmah da vam kažem da nisu jedini. Prvo, u prostornom planu, između ostalog, stoji svakako odavno još izgradnja obilaznice oko Loznice, kao što odavno u prostornim planovima stoji također i železnica. Nije to nešto što je sad nastalo onda kad je došao Rio Tinto, ne znam, 2004. godine. Dakle, nije prvi put da projektnu tehničku dokumentaciju prave kompanije, ali finansiranje tih projekata ne rade kompanije, nego radi država. To su prosto vrlo često pravila. Kad ste pomenuli prostorni plan, on je ukinut kad je u pitanju Loznica, ali to je najniži mogući pravni akt. Vlada nema nameru da ukine prostorni plan svoj, republički. Aha, mislite, ovo je republički prostorni plan. Tako je, republički prostorni plan koji isto to predviđa. Pa o tome nismo ni razgovarali, ali ja se vraćam sad opet na početak. Hajde da dobijemo sve studije, hajde da pričamo o tome. Nemojte da nam oni ljudi koji hoće da se bavi isključivo politikom možda naprave problem za budućnost u smislu da izgubimo jednu granu u koju možemo da razvijemo. Rudarstvo u Srbiji treba da se razvije. Ono može da bude pokretačka snaga ove zemlje. Nema ni jednog razloga ukoliko je sve u skladu sa standardima zaštite životne sredine da se i time ne bavimo. To može potpuno da promeni privredni rast i razvoj naše zemlje. Vi ste tvrdili da imaju novu tehnologiju. Apsolutno, tako je. Pa to je ono što smo između ostalog dobili informacije... Oni nikad nisu kopali litijum. Otkud sad ideja i otkud ste tako sigurni da imaju novu čistu tehnologiju? Pa evo vidjet ćemo, dakle sve će to studije da pokažu. Jedna od studija također treba da vam pokažu. Jedna stvar je vidjet ćemo, a druga stvar je da kad oni kažu mi imamo novu tehnologiju, ali zbog poslovne tajne ne možemo da vam otkrijemo. Pa nije, ja koliko znam priča o novoj tehnologiji nalazi se također i na sajtu. Možda se vidi, dakle, na sajtu Rio Tinta niste u pravu. Koja je nova? Dakle, potpuno nova tehnologija. Potpuno nova, pa ima, oni rade raznorazne stvari po svetu. tehnologiju za otkopavanje litijuma nikad. Nisu imali do sada, jel? To je potpuno novi projekat koji se razvija već 4 ili 5 godina sa potpuno novom tehnologijom, upravo zbog zaštite životne sredine. Bez sumporne kiseline, bez toksikacije vode. Prvo, nema prženja za početak. Nema prženja jadarita na 1000 stepeni. Nema isparavanja sumporne kiseline, dakle to je ispod 80 stepeni. Nema tečnog otpada o čemu se... Čekajte, vidjet ćemo. Pa zašto? Ja ću da sačekam dokumentaciju. Ja imam pravo da kažem ono što sam videla iz njihove dokumentacije, ali isto tako nemam pravo da kažem mi ćemo to raditi dok se studije ne završe. I ja to govorim više od godinu dana. I ova država je bila sve vreme jako odgovorna u tom smislu. Nismo uradili apsolutno ništa što može da utiče na to, ili niti smo pokrenuli bilo kakve razgovore o nekim ugovorima dok ne dobijemo sve studije o zaštiti životne sredine. Ali Rio Tinto je nastavio da kupuje zemlju, pretpostavljam da ste to videli. Ja sam prilično siguran da je ne kupuju da bi gajili organsku hranu na... Pa da vam kažem nešto, ja sam to već rekla nekoliko puta. Koliko god para da su potrošili od 2004. godine pa do danas, to je njihov rizik i njihovo razmišljanje. Ova zemlja neće uraditi, ova vlada sigurno neće uraditi ništa što je protiv zakonito, pod jedan, i vezano za Rio Tinto, i pod dva, što je nije u skladu sa studijama procjena uticaja na život u sredinu. I pod tri, što je najvažnije, bez obzira šta ko mislio, ljudi će se izjasniti jel hoće ili neće. Dakle, to je ostavljeno potpuno otvoreno. Ako hoćemo, hoćemo. Ako nećemo, nećemo. Kako će se onda završiti referendumom? Pa vidi, zašto da ne? Zar to nije najdemokratskiji način? Dakle, da li hoćemo maču ili hoćemo celu, ili kako god. Ali nek se ljudi... To je projekat koji u jednom trenutku, ukoliko bismo išli na proizvodnju električnih vozila, treba da obezbedi, dakle, ozbiljan privredni rast. Dakle, zašto ljudi da se ne izjasne? Da li to žele ili ne žele? Ja mislim da je to demokratski način i vid, dakle, opredeljenja građana. Dobro, evo da ostanemo kod još jednog, zapravo da se fokusiramo na još jedan energent, a to je gas. Odmah da vas pitam, u ovoj velikoj krizi energetskoj, koja je potpuno neupitna i jasna, da li iz ove perspektive danas možete da se složite da je Srbija napravila stratešku i kapitalnu grešku što je svoje gasne i naftne resurse prodala Rusima, i to za, mnogi kažu, cenu koja je daleko ispod neke realne koja je bila u tom trenutku? Pa 2008. Vi ste bili tada u vladi. Pitam vas zbog toga. Nisam bila 2008. u vladi. Pa bili ste savjetnik? Ne, nisam bila. 2008. Ne, bila sam 2004. i 2005. u vladi, savjetnica za energetiku, potpredsjednika vlade. Iza toga više nisam bila. Tako je, i nisam više bila. Ali ono što sam i tada govorila, i to se zna, to je da to jeste napravljeno ozbiljan problem zato što smo prodali NIS. Sva ta sirova nafta koja je tada bila čuvena i poznata u Naftagasu već je potrošena. Mi sad možemo da pričamo potpuno nekim drugim stvarima. To je davno u tom smislu istraženo i potrošeno. Ali sa druge strane, ako govorimo o gasu, mi nešto nismo imali gotovo ni malo nekih rezervi gasa. Tako da ovo što smo gradili nakon toga gasovode, mislim da je to za Srbiju se pokazalo kao dobro. Što danas nemamo veće rezerve gasa? To je nešto što mora da se desi. Mi u planu za 2022. godinu imamo novo skladište gasa koje je stavljeno da se gradi i plus proširenje Banatskog dvora. Nije mi jasno zašto nije Banatski dvor već proširen. Tako, ITB 2022. godine je u planu da počne da se gradi. Oni završavaju 2022. sledeće godine. Znači 12 godina od startne ideje da se gradi. Saglasna sa vama, ali da vam kažem nešto, za ovih godinu dana teško da je moglo više da se uradi od onoga što smo uradili. Evo, predsjednik je neki dan najavio da će država raditi na proširenju Banatskog dvora. Zašto da radimo na proširenju Banatskog dvora kad je on manjinski u rukama države? U onom delu koji je naš nikakav problem treba da se proširi. Ja zaista mislim da i Banatski dvor... Znate šta, dok vi napravite ITB treba vam vreme. Ne može odjednom. Pa naravno, ali on bi bio samo naš i bio bi veći od Banatskog dvora ako ja dobro razumem. Ali će se raditi ITB. Dakle, jedno i drugo. Ne jedno, a nećemo drugo. Radit će se jedno i drugo. Dakle, i proširenje Banatskog dvora i novo podzemno skladište gasa. Ja vidim da se ne radi ni jedno ni drugo, izvinite. Možete se ljutiti kako hoćete. Ali pre nego što zakopate, vidite čoveka da je zakopao ašov, vi morate uraditi svu moguću i nemoguću dokumentaciju. Ja sam godinu dana ovde. 12 godina od početka projekta ITB. Vidite, da vam kažem, ja godinu dana govorim da je energetika 6 godina spavala i stojim iza toga. Dakle, vi imate Elektroprivredu Srbije koja 30 godina nije izgradila ni jedan jedini kapacitet. Vi imate danas ljude u EPS-u koji vode strateško planiranje, koji vode 2 projekta. Jedno je Kostolac B3, drugo je neki vetropark u Kostolcu koji čeka 10 godina. Kako da vam kažem, to su stvari koje moraju da se menjaju. Oni moraju da grade i te milijarde evra moraju da uđu u energetiku isto tako kao što su između ostalog ušle i u saobraćaj. Jesu spavali, ali s druge strane da biste počeli da gradite podzemno skladište morate da završite svu dokumentaciju. U redu. Da li se gasifikacija Srbije obavlja po bilo kom konzistentnom planu ili, kao što se meni čini, dozvolite mi jednu ličnu observaciju, neću da tvrdim, a čini mi se da se obavlja onako stihijski, kako gde i kako se koje opštine izdiluje sa Srbija Gasom, kompanijama koje treba da rade gasifikaciju Srbije i tako dalje. Dakle, postoji 10-godišnji plan gasifikacije Republike Srbije. Taj 10-godišnji plan gasifikacije usvaja nezavisno regulatorno telo, to je Agencija za energetiku. Po tom planu vi imate Vojvodinu koja je gotovo kompletno gasifikovana. Posljednjih par godina se tek krenulo praktično u zapadni i južni deo Srbije da se gasifikuje. Da li je to išlo sporije? Ja mislim da jeste. Da li je, ono što zanima ministarstvo jeste upravo to, brzina, da li se poštuju ugovori i da li je to što je u planu se zaista realizuje. Ono što ja mogu da kažem to jeste da je to bilo prilično sporno. Zašto, gospođo Mihajlović, ovi poslovi koji se mere stotinama miliona evra? Dakle, tu sigurno nema nikakvog spora. Zbog čega se oni dodeljuju u potpuno zatvorenom pregovaračkom postupku bez objavljivanja javnih poziva i tender. I to odmah se razumemo, to se događa od 2008. godine, dakle i pre ove vlade i ove vlasti i administracije koja vodi Srbiju u ovom trenutku. Zašto je to tako? Pa prvo, to je odnos Srbija Gasa i kompanija pregovaračkih koje oni pozivaju. Oni moraju da rade u skladu sa zakonima. Pa nije Srbija Gas država za sebe. Ako u zakonima postoji da oni to mogu da rade, to je nešto što oni rade. Što se ne promene zakon. S druge strane, samo sekund, vi imate i Državnu revizorsku instituciju koja je nebrojeno puta ušla u taj Srbija Gasa i u neka druga javna preduzeća. Oni nisu napravili problem oko toga. Dakle, u tim izveštajima Državne revizorske institucije nema da je to protivzakonito. Tako da ta pitanja po meni zaista jesu za samo preduzeće. A onda ako treba da se menja zakon, ok, ajde da vidimo koji su to sve zakoni. Vama je normalno da se to radi tako i da 5 kompanija ili 6, nije bitno, radi sve poslove gasifikacije u državi? Ja sam uvek bila neko koja je smatrao da konkurencija mora da postoji, jer kad imate konkurenciju, onda uvek imate i bolji kvalitet. Dakle, to je generalno moj stav za sve, ne samo za ovo, kao što mislim da i u svim drugim oblastima mora da bude mnogo više konkurencije da bi dobili bolji kvalitet. Da vam pomenem jedan primjer, to je Millennium Team. A pominjem zbog toga što ste ga i vi pominjali svoje vremeno kada niste bili u ovoj vlasti, već ste bili u prethodnoj vladi. Millennium Team je jedna od kompanija koja dobija najveće poslove na gasifikaciji Srbije, a da citiram vas, tada ste govorili, dok ste bili na vladi, da je to Ivičino preduzeće, ako se ja dobro sećam, dakle Ivice Dačić, aludirajući na vezu tog preduzeća sa Socijalističkom partijom Srbije. Ja mislim da sam meni pominjala i 2012. godine kada smo mi ušli u vlast, a ne samo tada, da, sigurno, ali ja vam sad govorim, dakle, javno preduzeće ili to preduzeće Srbija Gas radi u skladu sa, mora da radi u skladu sa zakonom i da ima pregovaračke procese. Da li se to meni dopada da postoje svuda pregovarački procesi? Pa ne dopada mi se. Ali ako je to moguće u skladu sa zakonom, vi ne možete tu sad da kažete nemojte to da radite. A normalno da kompanija dobije 29 miliona evra za gasifikaciju i da ne uradi posao. I da i dalje. Evo, ovo je ugovor između, trostruki ugovor između Srbija Gasa, Millennium Tima i predsjednika opštine Grocka, odnosno opštine Grocka. O gasifikaciji Grocke, ovo je cifra, kopija ugovora, 29.360.080 evra plus 660.000 za priključke da i građani ne bi platili. Ako se ja dobro sećam, to ste čak i vi konstatovali u jednom od svojih izveštaja. Ta gasifikacija, ovo je ugovor iz 2012. godine, gospođo Mihajlović, 10 godina nema gasifikacije Grocke. Kompanija je dobila 29 miliona. Siguran sam da vi znate da su pare dobili. Zašto nisu gasili? Ja da li znam da li su pare dobili ili ne, ja ne držim sveću, ali ono što se s vama slažem, ako gasifikacija nije urađena, onda je to ozbiljan prekršaj i ja mislim da u svakom slučaju oni koji time treba se bave možemo da pošaljemo inspekciju. Naš kolega Milan Jovanović istraživa, ovo njemu je kuća zapaljena zbog objavljivanja ovih podataka. Eto, to je... Poslaćemo inspekciju da to vidi. Hoćete poslati inspekciju? I daćemo informaciju zvanično i javno o tome. Dobro. Na kraju, da ovu temu završimo ovako. Osjećate li potrebu da se nešto promeni u ovom sistemu gasifikacije Srbije u kontekstu više transparentnosti, možda javnih tendera, gde bi se mnogo više kompanija javilo, uštedeo neki novac, možda se i ove stvari ne bi događale, da neko uzme novac, ne uradi gasifikaciju i onda nastavi da radi na drugim projektima? Ja sam za to da se mnogo toga, gotovo većina stvari promeni u energetskom sektoru. I to nije pitanje samo Srbija Gasa. To je pitanje i u EPS-u i uopšte elektroenergetici. I ono što smo mi prvo uradili, mi smo menjali prvo zakone da bi uopšte mogli da pričamo o bilo čemu, a onda između ostalog gde god smo mogli smo reagovali. I ja se potpuno s vama slažem, mnogo toga mora u energetici da se promeni. Otpori su strašni, neverovatni, u svakoj stvari koju želite da uradite. To je toliko teško, ali... Ok, to su izazovi na kojima mi radimo. Znate što vas još pitam? Pretpostavljam da je vama to poznato, da je specijalno tužilaštvo svojevremeno otvorilo istragu u poslovima gasifikacije Srbije. Šta o tome znate? To zaista ne znam. Ne znate? To zaista ne znam, ali u svakom slučaju oni su nezavisni i rade svoj posao. To je u redu. Da vas vratim na još jednu temicu u vezi sa EPS-om, pa neću više o EPS-u jer sam to zaboravio malo čas da vas pitam. Novinarima Insajder je poznato da se u ovom trenutku vodi istraga zbog prisluškivanja zaposlenih u EPS-u, i to prisluškivanje ne samo u službenim automobilima, već i u privatnim automobilima. Meni je to također poznato. Ta istraga traje mesecima. Čak i premijerka priznala, ali nedavno, da ta istraga postoji. Znate tu šta se događa u vezi sa tom istragom? Moram da priznam da ja ne znam detalje jer ja nisam ni MUP ni neko drugi, ali da glasina je bilo i da ih ima, o tome ima ih. Ali ja ne mogu da govorim kao član vlade o glasinama. I nadam se, ako bilo šta od toga, delić toga, ako je tačno, zaista se nadam da ćemo znati epilog i da će naravno oni koji su odgovorni za to odgovarati. Generalno ne mislim samo za to. Vi ste imali prisluškivanje predsjednika pre možda malo manje od godinu dana. Krenulo se sa tim. Dakle, mi moramo da imamo epilog takvih stvari, jer to su ozbiljne stvari za svaku državu. Dobro. Pretpostavljam da znate mnogo o kompaniji Al Dahra. Ne znam mnogo, ali u redu. Evo što vas pitam, ova tema koju sam sad stavio na sto jeste iz perioda kada ste bili ministarka građevine. Dakle, arapska kompanija Al Dahra kupila je 2018. PKB. Kako su istraživanja Insajdera objavljena u čak tri emisije pokazala daleko ispod cene, a postoji dokumenti, odnosno izveštaji same Al Dahre u kojima ona pominje činjenicu da je za veoma mali novac kupila, imajući u vidu realnu knjigovodstvenu vrednost. Tada je prodata zemlja uprkos planovima da se preko te zemlje gradi proširena ili brza saobraćajnica Beograd-Zrenjanin sa još dve nove trake. Kako je moguće da je u tom trenutku konfuzija u državnim organima bila toliko da se prodaje zemlja Al Dahri, za koje je bilo poznato da će biti korišćena za izgradnju puteva, naravno ovaj put po mnogo većoj tržišnoj ceni koju je plaćala država? Prvo, ja dok sam obavljala dužnost ministra za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu vezano za Beograd-Zrenjanin brzu saobraćajnicu, nijednog jedinog trenutka nisam rekla, niti postoji dokument iz tog vremena da će brza saobraćajnica da ide preko zemljišta Al Dahre. To se vidjelo iz prostornog plana, gospođo Mihajlović. Ne, mi smo tada stavljali i rekli, dakle, stvari su se menjale i mi smo rekli da ćemo izbeći u svakom slučaju sve što možemo da izbegnemo, dakle, što nije praktično u državnom vlasništvu, jer je mnogo jednostavnije, dakle, da vam putevi prolaze kroz državno vlasništvo. Ja ne znam šta se dalje dešavalo, ali verujem da se jako vodi računa o tim stvarima, dakle, šta je isplativo i šta nije i koliko nas šta košta. Dakle, koliko će nas koštati ako ide preko ili ne, ali ja mislim da ne bi trebalo da ide preko. Taj projekat je otpao, ali je sada na stolu projekat autoputa, Beograd-Zrenjanin. Dobro, to je novo. To je novo, da. Koji će opet, po svemu sudeći, prolaziti kroz neke parcele Al Dahre, tako da će država biti primorana da kupi, ako su naše informacije koje imamo u Insajderu. Ali opet da vas vratim na ono što se zove ekonomska isplativost. Pretpostavljam i sigurna sam da mora da se uradi analiza šta nas manje košta, da ide preko ili da ne ide preko. Dakle, kad se rade takve stvari, pogotovo kao je autoput, dakle, to je onda ozbiljna površina koja mora da se zahvati, dakle, onda sam sigurna da će se voditi računa o tome. I sigurna sam da će Ministarstvo građevine, dakle, zajedno sa ostalima, da napravi studiju praktične izvodljivosti i isplativosti, da se vidi šta je to bolje za državu. Da. Hoće cena gasa ostati ista i nakon izbora? Prvo, cena gasa, prvo ovako, za domaćinstva oni su garantovani. Njihova cena gasa, toplotne energije i struje ostaje svakako do kraja grejne sezone ista. Kada govorimo o ceni gasa koju Srbija Gas nabavlja, ona u osnovnom svom ugovoru, taj ugovor je produžen na 6 meseci, znači negde do 1. juna, mislim da je 1. juni, mi imamo i dalje garantovanu cenu $270 na 1000 metara kubnih. Umeđu vremenu, za ovih 6 meseci... Dokle je ta garancija? Ta garancija je 6 meseci od 1. januara ove godine. To je onih 6 meseci koje su dva predsjednika dogovorili da se postojeći ugovor koji smo imali 10 godina produži na 6 meseci. Još, znači, $270 na 1000 metara kubnih. Za to vreme Srbija Gas mora da pregovara sa Gazpromom o novom ugovoru, opet 10-godišnjem gasa koji će nabavljati. Ja sam sigurna da to ne može da bude više 270, ali svakako... Također sam sigurna da je moguće naći način da ta cena ne bude previsoka. Jer vi danas imate situaciju u Evropi koju imate vezano za gas i za odnose Rusije i Evropske unije, ali sam sigurna da ćemo mi negde uspeti da ispregovaramo bolju cenu. Kako funkcioniše turski tok? Pa sve funkcioniše. Mi dobijemo 6 miliona metara kubnih gasa onako kako je po ugovoru od Gazproma. Jedan deo koristimo iz Banatskog dvora i to je ono što mi dnevno praktično trošimo u Srbiji svaki dan gasa. Kako funkcioniše Srbija Gas? Godinama ste bili u ratu sa bivšim predsjednikom i oko funkcionizanja preduzeća. Znate kako, ovako bi ispalo nekako, znate, da je ta Zorana neko ko ima stalno problema sa svim preduzećima. Ali ja jednostavno kada vidim neke stvari koje se... Koja su, uzem bude rečeno, u vašem resoru. Ali kada vidim neke stvari, ja ne mogu da dozvolim da to prolazi pored mene, a da se ja pravim luda. Ja nisam od onih ministara koje će sedeti i koje će prolaziti dani. Ja moram da kažem šta ne valje i šta može bolje. Da li ću ja da uspem u toj borbi uvek? Ne znam. Možda moji interesi nisu tako jaki kao interesi nekih drugih koji imaju možda i ličnije interese. Ali ja ne mogu da se pravim luda na probleme koji se dešavaju vezano i u Srbija Gasu i u Elektroprivredi Srbije. I dokle god radim taj posao, ja ću se maksimalno boriti, truditi vezano da ta energetika bude u boljem stanju nego što je danas. U redu. Evo da promenim temu. Donesen je zakon o rodnoj ravnopravnosti i Srbija ima taj zakon. Srbija je posljednjih dana dobila i jednu kampanju koja nekako ekstremno budi pažnju na društvenim mrežama, zove se "Nisam prijavila". Ja pretpostavljam da znate, kao predsjednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, uz svo zaklinjanje svih autoriteta, vladinih, državnih i tako dalje u ovoj zemlji, potpuno je jasno da je ono što mi znamo vrh ledenog brega. Dakle, ovdje se radi o hiljadama i hiljadama ispovesti, slučajeva žena koje objašnjavaju zašto nisu prijavili nasilje koje su imali u kući. Zašto zakon ne funkcioniše? Niste u pravu. Zašto? Pa kako mislite nisam u pravu? Zakon funkcioniše. Postoji onaj drugi deo koji je jako važan, a to je zajednička priča i razgovor stalno i svakodnevno koliko je važno nasilje prijaviti, bez obzira na situacije koje mogu da se dese, kao što su se u ovom poslednjem slučaju desile. Dakle, da neko u policiji nije odreagovao, ali to nije stav policije. Dakle, policija je obučena, imaju pravilnike, socijalne službe su obučene. Da li postoje instrumenti? Mi možemo, postoje svi. Dakle, svi instrumenti postoje u odnosu ne samo na zakon o rodnoj ravnopravnosti, nego i na zakon koji je posebno napravljen protiv nasilja nad ženama, dakle protiv nasilja u porodici i partnerskom nasilju. Svi instrumenti postoje, sve obuke su urađene. I sad, znate, to je takva tema da bi ja sad mogla kažem, znate, imamo tu situaciju, ali imamo stotine drugih situacija gde žene prijavljaju nasilje i gde su ispoštovane od početka do kraja, gde je taj sistem uz te žene, gde taj sistem pomaže i pravno i kako god je potrebno da bi te žene pokušale da izađu iz takvih situacija, iz takvih prosto odnosa u kojima se nađu. Svaka treća žena u Srbiji je preživjela neki vid nasilja. A to se vidi iz ovoga, nisam prijavila iz ove kampanje. Radi se o hiljadama. Tako je. To je veliki broj žena i ja mislim da samo razgovorom, to je društveni problem. To nije također problem koji može da reši samo institucija. To je problem koji mora da se rešava zajednički. Mediji, država, civilni sektor, građani, svi zajedno, to je jedini način da se napravi korak. Ne može da se verovatno reši još uvek potpuno. Imate neke konkretne nove inicijative u ovom pogledu? Mislim pre svega na sposobnost države da implementira taj zakon do kraja. Država ima sve instrumente da implementira zakon. Ako pričamo o nasilju, onda je to ovaj zakon koji već postoji 2 godine, dakle protiv nasilja partnerskog i porodičnog nasilja. Kad pričamo o rodnoj ravnopravnosti, taj zakon je tek usvojen u maju ove godine i sada su formirane sva podzakonska akta i sada on počinje da deluje. Šta on znači praktično? On znači da vi sada imate inspekcije koje možete da prijavite svaku stvar koju vas neko pita, koja je praktično privatna i lična, bilo da je to pitanje u poslovnom životu, bilo da je u nekim drugim oblastima kojima se bavite. Znači, svi instrumenti postoje, sva podzakonska akta su doneta i svi, što je još važnije, oni koji prvu komunikaciju imaju sa žrtvama nasilja, dakle, oni su ti koji su obučeni kako treba da se ponašaju. U redu. Evo da ovaj posljednji deo emisije posvetimo nečemu što dolazi, to su izbori u aprilu. Kakav je vaš osjećaj imajući u vidu ove pregovore između vlade unutar parlamenta koje vodi predsjednik Skupštine i 2 podeljena bloka opozicije, da će ovi izbori biti više fer i više pošteni i da bi država i njena administracija mogla da garantuje sprovođenje ovog sporazuma? Ja sam sigurna da možemo da garantujemo sprovođenje sporazuma. Mislim da će biti jedna ozbiljna kampanja i sa jedne i sa druge strane, da tako kažem. Mi idemo sa tim, ako pričamo o Srpskoj naprednoj stranci, mi idemo sa tim šta smo do sada uradili i to je ono što ćemo mi pokazivati građanima. Mislim da u svakom smislu te reči moraju se ispoštovati svi dogovori koji postoje ako govorimo o razgovorima koje vodi predsjednik Skupštine. Isto tako mislim da opozicija u nekim trenucima ide na sve ili na ništa. Građani su ti koji će izaći. Ja bih voljela da građani izađu na izbore i da kažu šta oni u stvari žele. Dakle, kakva je to Srbija koju oni žele? Volela bih da se bijemo programima, a ne ružnim rečima. Dakle, volela bih da postoje rasprave oko toga šta mi u stvari hoćemo. A gdje se, gospođo Mihajlović, bijete kad nema prostora za to? Možda ovde, možda na još par televizija, uključujući javni servis. Uvek se prostori nađu. Privatnim televizijama. Uvek se prostori nađu. Da, ali gostujete vi u privatnim televizijama? Da vas pitam nešto lično. Vrlo malo. Pa znam, zato vas i pitam. Vrlo malo, ali prosto se neke stvari ne pitam. Ne, ja mislim da će to u izbornoj kampanji da izgleda drugačije. Ima prostora, verujem da će se taj prostor naći da svako kaže šta misli. Također mislim da napadi i agresivne i loše reči, to nije način kako možemo da vodimo kampanje. Naravno, to je uvek deo kampanja, ali bih voljela da toga ima mnogo manje, da ima mnogo više onoga šta želimo da uradimo i šta je to što nudimo građanima za 2022. Neću u to da ulazim, ali ste i vi predmet napada ovih dana, tabloida, ali hoću da vas pitam za političke protivnike. Oni ne silaze sa naslovnih strana najmoćnijih tabloida koji su provladini tabloidi. Nadam se da to nećete sporiti ni oni čak to. Pa dobro, ali imate vi onda i druge medije koji nisu provladini, sa kojih ne izlaze neki drugi, od Vučića pa nadalje. Ajmo sad, kad bismo tako razgovarali, kad bismo stavili na tas jedno i drugo, sve je to tu. Dakle, ali ja mislim da mi svi treba da razmišljamo o tome da smo mi tu zbog građana. I ta pozicija i ta opozicija. I kada počne izborna kampanja vrlo skoro, onda zaista mislim da treba da govorimo građanima i da se obraćamo građanima šta mi želimo da uradimo ili šta smo uradili, a ne da razmišljamo o tome kako ćemo nekoga uvrediti na bilo koji način. Ova vlada je bila oročena na manje od 2 godine. Kako ko to vidi, simptomatično da je čim je izabrana predsjednik rekao da ima rok trajanja. Imajući u vidu vaše odnose sa premijerkom i sa drugim ministrima, kako je vaša procena? Kako je radila ova vlada? Ova vlada se trudila maksimalno da radi sve ono što može u okvirima koje vlada Republike Srbije ima. I drugo, ja znam po ministarstvu koje ja vodim koliko je bilo teško neke stvari pokrenuti iz resora koji ja vodim i verujem da je svaki ministar u vladi Republike Srbije dao svoj maksimum. Mislim, ne bih voljela da je drugačije. Pa ja želim da je tako. Ja stvarno želim da je tako. Dobro, želja i sigurnost i verani i svi. Dobro, ja vam kažem šta je moja želja. Da, hvala vam. Hvala vam na vremenu koju ste posvetili gledalcima Insajder kanala. Verujem da smo bacili malo više svetlosti i ove vruće teme sagledali iz više uglova. Nadam se, hvala vam. Gošća Insajdera, odnosno Insajder intervjua večeras, bila je potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Ostanite uz nas, prijatno večer.